Na domaćoj i stranoj showbiz sceni uvek postoji dobar i sočan materijal. Mi sve te novosti ispakujemo u kratak showbiz pregled koji upravo sledi. Pevačica Radmila Manojlović dobila američku vizu zbog turneje na koju putuje sutra ujutru. Da ovaj put bude slađi, ona će istovremeno odleteti u zagrljaj dečku Momiru Gajiću, koji tamo radi kao košarkaški trener. Iako je kada je njena jača polovina u pitanju, škrtana rečima, pevačica priznaje da je jača polovina i itekako nedostaje. Naravno, u glamuru ćete vidjeti i sam odlazak Rade Manojlović za Ameriku.